Zašto? Samo za moju! Ispratu, jes. Znači, ako ja klanjam sabah namaz u Reudi i klanjam sabah namaz bilo gdje u poslanikoj džami, ista mi je nagrada. Jedina odlika Reude je što Allah poslanik alejhi selam rekao da je Reuda jedna od džennetskih bašća. I to je Oho! Niko da šta hoće da radi. Ja. Mislim ono. Yes. Malo tam malo građuju, radi. Quando? Allah
Imaš restrikcije ili Nije fen ubio. Nije fen malo ubio. Star čovjek mora da kaša. Kaša je to. Jel? Oha! خلاص يا احمد يلا. يلا يا سياد.
عاد معاكم صار ولا ما بغيت؟ خير يا صباح خير يا صباح صباح زيني مورا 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 زيني مورا مورا بس عليك فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله ومولاكم نعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. Ostaje samo 15 ashaba. Je vam poznat ovaj moment? Znate? Vrlo često mi se nađemo u takvim ti momentima. Kažeš ti rekao Allahu poslanik. Ili rekao je Allah zvašao. Ali dobro, čekaj. Samo ti mene ovdje. Skroz guraj. Samo guraj. Četiri minuta kasnije.
Evo vode. Ja sam 7 godina kroz strašno. I don't need to know. Okay, so I have pizza, kako se? Kako je čovječe tu utabano više. Ja, vidiš kako mi jedva silazimo dole, a kako su oni kad je ta bitka u onim nekakvim, šta su oni osrli na nogama, trčati i sklanjati se i biti vjerni. Tako će svako znati opet do koji je odnos slučajno za 10 dana će se vratiti. Hotel opet, zavisno ko želi, možete se sluširati. Ja preferiram da se sluširam ponovo fino, da sam omotan, da jer čovjek se uznovi to da ne bi ne mora ti odjeći. Muškarci mogu skiti napis, sluširati se i ponovo, kako sad obući napis. Što se tiče žena, one nemaju ove zabrane oko odjeći. One mogu obući, mogu imati veš, mogu sve kako se oblači
i ženski, ali ako budemo ulazili odvojeno, naćemo se tamo. I kad nađemo, onda ćemo gledati da žene budu u sredini, da mi muškarci budemo sa strane i polako. Ima dosta vrata koja, ali vidjet ćemo kako će biti tamo. Kad smo mi uvoljeli februara, svi smo išli zajedno. Molim? Taj dan sam dugo ne biti u Iranskoj zavod. Mislimo da još više ne treba ništa što je da se čovjek i onda kad završimo. Nešto piju ovdje. Što piju? Pa piju. Što lijeđa boli. Vidiš da? Da. Vidimo ko je onaj. Ko je onaj u životu što je šta kartice? A ti to tražiš? Posle korone, to se sve. Možda je ono korone, jel? Ovdje sve zlo. Ja, gledaj. Ovo ti nije loše. Ne dira. Stada djeta prvo na rogu izbija. Gdje nam model na naš? Ko? Danas. Ovaj. Ovi su dobre, ovaj koliko teški nogi moraš zamotati se kako hoće. A ono je, brate, onda smo išli Sinoć smo prošli, ja. Samo sa ovom stranom. Čeče, ona ima vama banka, sve ne znaš. Hej! Ne možeš. Slušaj!
Ja mislim da je tamo kod Harama. Kod Harama ona hvala. Tamo je kod Harama ona hvala. Što je namiriso bar? Dobar. Što fino miriš? A zatvoren. Da izvedi kao otvorila. Čekaj mi pred servisom. Ono i tamo. Ima i gore. Šta je gore? Kaže 80% ofa. Ja, ne, vidio si teško. Koliko sam? Evo ga, saj. Što se tiče saj se mora obaviti u paketu sa tavafom. Šta to znači? Ne možemo doći obaviti tavaf, pa onda otići u hotel malo odmor, pa se vratiti obaviti saj. Znači to ne možemo. Čim završimo tavaf, odmah idemo na saj. Saj su dva brežuljka, nekad bila, sad to nije, to je sve ograđeno, zagrađeno. Znači jedan je sad, tu isto pravimo 7 krugova, sad isto u krugovi, nego 7 hodanja. Sa jedne pozicije na drugu, znači od Safe do Merve to je jedan, od Merve do Safe to je 2. To smo jasni. Svaki put kad dođemo na Mervu, idemo dobro. Opet nešto da Allah Đelešanu zatražimo na svom jeziku. Dobro. Znači jedan je krug u jednom pravcu. Dobro. Pohvalno da muškarci trče na označenom predjelu, tu gdje ona Ađera trčala kad je se tragije. Tu muškarci treba da malo žuru trče, žene ne treba. Dobro, to je veoma mali prostor, tako da mi pretrčimo i usporimo. Brijanje glave, znači brijanje, šišanje, kada kućemo hrame, nema brijanje, šišanje, nema rezanje noktiju i tako dalje. Zabranjeno oblačiti muškarcima krojenu odjeću, zabranjeno mirisanje tijela i rama nakon nijeta. Dozvoljeno koristiti sapune, šampone, jel one rekli da ima oni koji nema mirisa, dozvoljeno koristiti neke vlažne maramice jer one u osnovi nisu namijenjene mirisanja. Dobro. Zabranjeno je loviti, to nam nije bitno. Zabranjeno je, za ove što su single gore, zadnji red, zabranjeno je se ženi, prositi i biti svjedok vječanu. Žgorili. Dok ni zakljete iz ovih irapskih zabrana, nema ženi ljudi. Dobro. Sve je to dozvoljeno. Ja sad vam ljepšica. Zato sam to ostavio za kraj. Zato sam to ostavio za kraj. Jer ja kad govorim o islamskim propisima, ja volim ono što nas
prvo hođe naučio, nek te koji radi jasno. Olakšaja na težak, to je islam. Znači, islam je ljepota. Nije nešto što je tegobajte. To je ono što je prirodno. Svako čovjek. Dobro, za nijet. Kaže, nijet za čini na mikijatu. Najvažnije nijet srcem. Već na nijet ili ako preživi, da dođemo na mikijatu, da ovaj Bog da umru. Žena ima ekran. Tu džamija, vidio. Džamija, vidio.
Treba sam broja, to je onaj problem. Imaš telefon moj. To je... Evo kofira. A ovo je gore shopping bola. To je market. Vidiš ti koči. Što se ne radi? Gdje idemo? Nismo gotovi. Ovo je dva. Dvojka. Tri. Dosta hrane za danas. A, šta je ono? Wow. Ladies serving area.
Neki put kakav. Alaikum. أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح Skaga s leđa i kaže uči. Čitaj, pardon. Čitaj. Kaže on, ne znam da čitam. A zato da te nekom vrati, to te umriješ od nostrava. Ali on, ko kad čitaj da on, ja ne znam da čitam. On opet čitaj. Kaže on, ja ne znam da čitam. On treći put, sad zamislite tu sve u mraku se sam peči, neko te stiska iza leđa, ne vidiš ko je, ne možeš se okrenuti, drži te za ramena. I kaže treći put, onda on uči ajet, čita ime gospodara tvoga koji stvara čovjeka od ugroška, i onda prvi 5 ajeta sure Ike. I tada pušta poslanika. Nakon što je proučio Džibril tih 5 ajeta, pušta Džibrila i Muhammed ali sada nema pojma šta se dešava. Bježi iz pećine, znači bježi kući. I dok je bježao kod kuće, drugo je bježao, nije se obazirao uopšte. Jer kao većina nas što je Bilal uradila, i u jednom momentu se okrene iza sebe, kad je malo se usmirio, i
pogledaj, tada je vidio Džibrila u njegovom prirodnom obliku. U njegovom pravom obliku. Pazite, u tom periodu kada ga stisnuo Džibril se pretvorio u lik čovjeka. Nekad je on dolazio u liku čovjeka. Poznati su hadisa, Allahov poslanik alejhi selam, kada Allahov poslanik sedio u džami sa sahabima i on dođe čovjek. Dođe ovako u gulabi, čista, fina gulabi, a nikoga ne zna. I sjedne i pita poslanika. I onda kad on ode kaže, Božji poslanik, kaže ovo je bio Džibril, došao da vas poduči. Poduči ga, hajde sad da ne gubimo na to vrijeme. Znači, Džibril dolazio nekad u fizičkom liku. Nekad je samo čuo glas. A tog dana, Allahov poslanik alejhi selam je vidio Džibrila u njegovom fizičkom pravom liku, kako ga Allah dželešanu stvorio, i kaže Allahov poslanik, kad sam se okrenuo, vidio sam Džibrila, na njegovoj desnoj strani je bilo 300 krila i na njegovoj lijevoj strani je bilo 300 krila. Dakle, Džibril ima 600 krila. I kaže Allahov poslanik, prekrio je horizont. Sad zamislite, okrenuo se Allahov poslanik alejhi selam prema pećini Hira, ne vidi ništa od Džibrila. Prekrio horizont. I onda ga uzegao strava, groznice ga uzele. Bježi opet kome će? Ženi svojoj. Dolazi da zrti Hatidže, on ulazi i kaže pokrij me. On trese se od strava. I Melek koji je dolazio u Savu i kaže, ako me Allah poživi, kaže, pa kad dođe vrijeme da te tvoj narod, kaže, bude protjerivao, proganjao, kaže, staću s tebe. Kaže, Allahov poslanik kaže, zar će moj narod protjerivati zbog ovoga? Isparirali dobro, nisu bili naivni, krenu suprotno smjeru, dolaze u pećinu i kad dolaze tamo, Allah je dao da nisu samo meleki Allahove vojske, nego Allahove vojske su i životinje, i ptice. Pogledajte kad uđete u Harem Kjabe. Kad uđete u Harem Kjabe, svi mi gledamo Kjabu, gledamo da se kuramo, gledamo da mi je dohađeno ovo sve da onoga. A pogledajte iznad Kjabe. Pogledajte kako ptice leti oko Kjabe. Nemoj, ja nisam vidio tamo oko, iza. Pazi. Just naš. Enoj, ona je s nama. Ona je s nama u Bež. Enoj, do. Aj van. Vidiš ja, oni su stavili znakove, ovdje počinje Arefat, ovdje staje. Gdje se nalazi, gdje se nađivalo? Evo ovdje šator. Ovdje se šator. Ovo je Arefat kao, jel? Ajde, može, vidi. Vidi.
Hoćemo sliku jednu. Hajde zajedno sliku. A ime prije, nazad i naprijed, štijemo i to je to. Znači, hajde sliku. Vidim kako se prostire u šaš, kad se počne šaš. Sve onda kroz na tuneli oni tamo. Ja, ma sve. To je jedan tako poslasa. Nemojte se skirati ovi koji nisu iz Amerike, oni budu blizu na avioniji, kako se ovi... 3 dana će bacati, budeš prije. Taki. Prije, da. 4 dana sam na počelu ću prije. Ima se. Ja, kućem. Čekaj, ćemo kako Bog da spomenuti. To je to. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول حي على هو هنا البداية أبدأ من هنا أبدأ من هنا Kamu formujem dokument vyberá.
Gdje su ovi? Koji? Nemaj. Gdje su? Evo tu. Evo ovdje. Ha? Gledaj narod. Gledaj. حجية زمانة يلا حجة وين استجر Pitaj ga šta radi za posao. Kakav je posao? Kako? Šta, s čim se bavi? Ja čim se bavi. Pa vjerovatno je taksista. Kakav? Misliš? Poradi na crno. Stibaj ti ja. عربيات يا طيب طلع بيها ريال قرآن اوكي اصل البيت تجيبه زي امسك زمر بيت كويس ما بيصدق Okej. Svi znaju u telefonu. طيب الوقت ما تعرف متى الوقت؟ Ako gdje vidite, uzmite sad vode. Da ima kupit. Hajde, Hadži. Evo ovo kuća. Wow. Da vidimo kako će ovaj krenuti. Neće, on ima treba pogurat. Aha, ajde. Kak, nema šanse. Tu transport razmišlja. Što nije slabela mela valja odkrenuti. Gledaj, šajde. Gledaj. Aj, ljudi, braći. Pravno, hajmo ga pogurat. Uzmite sad vode ako ima. Uzmite vode. Čaj. Ono je li možemo neki? Idemo ovako.
Ah ouais, là. En plus, elle a les valises à faire. J'étais dans ce moment, je te jure. Oh, sis. I'm trying to do a stretch tonight. Like, what if we're gonna do Da, brother. Gel. Hajde, sve, ćelo. Evo ga. Hajde. Šta se ne vidi? Hajde. Ja ne vidi sad smeta, što dobro smeta. Vidio si taj put. Vidjela bi se kava da je onaj... Ja. Pa i vidjela je se odavde, ja tad. Bayağı çıkmış. Oradan aşağı inecek herhalde. On je dolazio vamo 2-3 dana bilo. Dva stara sam mene. Это зула ходил я. Hadi. Allah.
يكون قول غير الأدبي وغير ذلك أو هو مستحق من هذا أقرب ما يكون كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ورسول الله Oh, Slušamo u laganu. bježi tamo. Ja. Neću tamo, evo. Ajde. Sad treći plivat. Oh, Ajde, vam. Kako je prije padalo. Gledaj četiri hađa, sve nije, nikoga nema na njima. Sve je otvoreno. Kaže, neće on nositi vaša. Što me čovjek grani u venu. da.